Dobro jutro, još jednom vam želim, dragi gledalci. Inicijativa za uvođenje socijalne garantovane penzije u iznosu ne manjem od 100 evra u dinarskoj protivrednosti, koja će se jednom godišnje usklađivati sa troškovima života, upućena je od strane Ministarstva za brigu o selu, radnoj grupi za izradu predloga strategije za unapređenje položaja starijih lica u Republici Srbiji za period od 2024. do 2030. godine. Više o tome sa ministrom za brigu o selu i liderom PUPS-a Milanom Krkobabićem. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro i zahvaljujem na pozivu. Evo, budući da je u toj kategoriji najviše ljudi sa sela i to najviše žena, šta bi donelo uvođenje ovakve jedne mere socijalne politike? Pa jedan mali uvod, ako mi dozvolite. Samo izvolite. Osnovna misija Ministarstva za brigu o selu je kako poboljšati kvalitet života ljudi na selu. I sad jedna, evo imam puno gledalaca, ja pretpostavljam sa sela koji sad ovo gledaju, pa i ovi iz grada da čuju. Preko 40% stanovništva živi u selima Srbije. 560.000 je porodičnih gazdinstava. Na tim gazdinstvima u proseku živi nešto preko 2, nešto više od 2,13 članova. A prosečna starost nosilaca tih domaćinstava je oko 65 godina. To je nekakav presek. I sad postavlja se pitanje, ne toliko, ajde da kažemo, ulaženjem u detalje, ali jednostavno da vidimo kako praktično imamo, evo, sad je to pitanje ispred nas, kako poboljšati taj kvalitet. Pa kažemo, ovi koji imaju porodična gazdinstva, a mora da znamo da im je prosek tog gazdinstva jedva 6 hektara. Na jugu, dole u ovih 5 okruga svega 2,4 hektara. U Vojvodini je to nešto više. I tu kažemo, ajde da ih udružimo, da napravimo te zadruge. Tu ministarstvo poljoprivrede daje ove subvencije, podsticaje i sve to za ta gazdinstva. Znači, to je jedan vid kako da ih osnažimo, kako da im poboljšamo kvalitet života. Ali imamo i nešto što se zove jedna kategorija ljudi koji su starije od 65 godina, žene starije od onog uslova za penziju 63 godine i 6 meseci, a recimo nemaju ništa. Nemaju penziju, nikad je neće ostvariti. Ovo je veoma bitno da ljudi čuju. Nemaju nikakva socijalna primanja. Mi imamo ozbiljna socijalna davanja, ali oni nemaju. I faktički ti ljudi se nalaze u nekoj zoni, vrsti zone siromaštva. I sad, osnovni način borbe za izlazak iz te zone siromaštva u civilizovanom svetu, u 100 zemalja u svetu, je ovaj institut specijalne socijalne politike koji se zove socijalna, mi smo je nazvali garantovana penzija, koja nema nikakve veze sa klasičnom penzijom, ni sa bilo kojim vidom. Ni starosne, ni porodične, ni invalidske, ni kako god hoćete. Jednostavno ne isplaćuje se. Ovo će biti jasno mnogima koji se usput bave ovom temom. Ne ide to ljudi iz PIO kase. Te socijalne penzije treba se isplaćuju iz budžeta Republike Srbije, iz onog dela koji je namenjen za jednu dobru, utemeljenu socijalnu politiku. I znači imamo ljude, uglavnom su u pitanju najvećim broju žene. Hajde da vidimo šta možemo da uradimo da one iskorače iz te zone siromaštva. I mi smo tu išli sa nekim predlogom poput zemalja u okruženju, da to ne bude manje od 100 evra. Ali također se sad postavlja pitanje, imamo li novca za to? I sad ja tu predlažem neke konkretne korake koje ćemo vući. Pričat ćemo o tim konkretnim. Koje ćemo vući u narednim danima. Treba također da napomenemo da prema aktualnim procenama koliko ima ovih ljudi? Nešto između 130.000 i 200.000, imam taj podatak. Perina, ima. Mi uvek kuburimo sa podacima, da budem realan. Ne znamo tačno ni koliko je ušlo u Srbiju, ni koliko je izišlo, koliko je ušlo u Beograd. To su neke procene. Moramo da sedemo da to odradimo praktično. Da prebrojimo, da vidimo koliko zaista prvo ima tih ljudi, najveći broj je kažu žena, ali ima ih i u gradovima. Ima ih i u gradovima, i u Beogradu. To su te sada bake koje nas možda i gledaju sa 80 i nešto i više godina, koje su čuvale decu, odgajale, nisu bile zaposlene. Znači, da dođemo do tačnog broja, neko kaže, pa kaže, mi imamo velika socijalna davanja i gotovo su obuhvaćeni. Sjajno! Ako su obuhvaćeni, neće se niko prijaviti. Ali bojim se da nije tako. I zato ćemo ići praktično. Počet ćemo sa popisom tih ljudi, muškaraca i žena, da vidimo tačno koliki je broj. A onda
da otvorimo raspravu o tome. Imamo li novca u budžetu? Kad ćemo to imati i koliko će to biti? Naravno, ta ideja ne zahteva da to bude sutra realizovano. To je nešto što treba da bude u planskom dokumentu. Znači, nešto ka čemu treba da težimo. Ali, ponovo se vraćamo na ali, neophodna nam je politička volja za jedno takvu meru i to prava politička volja kakvu smo imali sad. Ja ne znam jutros koliko je. Juče je bilo oko 600.000 prijava za decu, za 10.000. Ministar financija Siniša Mali je bio juče moj gost i rekao da je to zaista rekordno i to ono kad se kaže pogodila se mera i sad, i pravi je trenutak bio. I dobro je ono rekao, kaže nema to u udžbenicima. Mogli ste pre mjesec dana da to osporavate, ali život ide svojim tokom i život ume da kaže to je dobro, da verifikuje. To je jedna sjajna mera, to je taj koncept šireg sagledavanja. Ja se nadam, mene ohrabruje stav predsjednika Republike, da budem realan kad gleda na te stvari. Od vremena korone do danas. Znači, ljudi kojima je pomoć neophodna moraju da budu u prvom planu. Prema tome, evo sada ove gospođe koje nas gledaju u selima Srbije. One su sada u prvom planu. Evo u prvom su planu. Tako imamo predsjednika koji je uvek na strani građana, na strani naroda. Imamo dobrog ministra, ja ga sad malo hvalim, jel? Mm-hmm. Ali nezavisno od toga, koji ima ozbiljan zadatak da se pozabavi tim, ali i svi mi da prionemo, da radimo, žene, da više stvaramo, da budemo produktivni, onda sigurno će pronaći novac. Te žene na selu imaju ozbiljno radno vreme, 24 sata. Vi to znate kako to izgleda. Jel, žena šta uradi u toku dana na selu, naročito to, iako se bavi svojom porodicom i kućom i ognjištem i okućnicom, to je ozbiljan posao i one zaista zaslužuju određenu vrstu pomoći. Neke čak jutro su išle po vodu, nekoliko kilometara da donesu pijaću vodu. Ima jedna anegdota, ja moram da ispričam, pa nije to anegdota, to je realnost. Kad razgovaram sa tim ženama, kad odem, to je za njih ono, prava stvar. I kaže jedna, celog života pogleda na tog svog supruga i kaže, od njega tražim novac, nikad nisam imala svoju žutu banku. Za bilo koju kupovinu. Evo, vi ste dama, zamislite u kakvom položaju su te osobe. Da svakog dana moraš da dođeš za prodavnicu. Nekoga, rekao i suprug, nije važno. Ali sama činjenica da traži za jednu osnovnu potrepštinu. Gde je tu dostojanstvo? Hajde da im vratimo to dostojanstvo. Ja sam uporan u ovoj ideji. Godinu, dve, tri, nastavljam. Don Kihotovski. To sam radio i za gradski prevoz u Beogradu. Penzioneri Beograda imaju besplatan prevoz. To smo radili sa 13. penzijom. Radili smo sa svim. Sad sam naveo ova davanja. To su ključne mere. Kako bismo prošli kroz koronu, kroz ova zbivanja ili kako ćemo proći ako uđemo u neke ozbiljnije situacije ako nemamo taj osjećaj za te ljudi. Zato govorim, tu je bitan taj politički stav i ta širina koju ja vidim da postoji da ti problemi mogu da se rešavaju. Ono po čemu ste poznati u posljednjih nekoliko godina, to je ta dodela praznih kuća. Sela su se oživela i ono što je vama bio cilj, što ste govorili, da se čuje dečiji plač i da zažive, ožive škole, jel tako, seoske. Šta se dešava sa tim? Postoji i neka izmena u čitavoj ovoj priči? Pa evo, kratko, 2100 kuća. Jel da je impresivno kad kažete? Yes. Da, 2100 useljenih kuća. Preko 6.000 odraslih, blizu 3.000 dece u najrazličitijim delovima Srbije. Sljedeća stvar, još impresivnija. Svi mlađi od 30 godina. Ko je to mogao da veruje? Ja priznajem, nisam, jer kad sam radio na programu i ljudi iz Srpske akademije nauka i umjetnosti, kad su radili, išli smo sa polazištem da to bude 45 godina. Znači, manje od 30 godina i onda ono, ključno iznenađenje, da ima ljudi u ovoj zemlji, u ovim gradovima, mlađih od 30 godina, koji iz grada hoće da odu u sela Srbije. Jedna trećina je njih koja je otišla u sela Srbije. Jel vam iznenađenjem u Bačko Petrovo selo apsolutni rekorder, 69 kuće? Kako ne? Odem tamo, posle godinu dana, otvorili vrtić. Otvorili vrtić normalno, u Bačko Petrovo selo? Normalno, pa čim imate toliko decu, pa jednostavno stvore se uslovi. Da. Ili dole u Dimitrovgradu, u seli Zeljuša, gdje u jednoj ulici imamo 5 do 7 porodica, čini mi se. Znači,
Pa ste dole na jugu ili u tim krajevima kada dođe 10-oro, 15-oro nove dece. Na jednom se menja demografska slika. I to trenutno menjamo. Ima još jedna druga stvar koja je mnogo bitnija. To je oduševljenje tih meštana, tih starijih ljudi kad im dođu. Znate ko je to osveženje na jednom? To selo oživi. A koji je procenat onih koji su se odlučili da iz grada odu u selo? Trećina jedna. Trećina. To je apsolutno, evo sada, to je moj poziv tih za mlade, mladih ljudi do 30. Za mlade ljude koji se bave demografijom, koji se bave ozbiljno, koji rade studije, istraživačke, evo, imaju materijal kod nas, već to nije malo, to je 2100 kuća. To je jedan fenomenalan podatak. I to su, pazite, imamo one priloge, i vi ste to objavljivali, to su uglavnom visokoobrazovani mladi ljudi koji kreću, rade različite poslove. Irina, ono što smo pričali, selo nije isključivo jednako danas u savremenim uslovima poljoprivreda. Selo je zajednica ljudi. Jednostavno, ljudi koji žele da dogovaraju, da planiraju, da odlučuju. I kad je reč o ovim mladim ljudima, čini mi se, možda grešim, da žive, ne verujem da žive u iluziji, ali da se nadaju da će biti mnogo samostalniji tamo u selima. Da će se pitati, da će odlučivati o tim bitnim stvarima za život. Ne sad kako ćemo zauzeti stav prema Ukrajini ili Rusiji ili Americi. Pa nego ono što se tiče lično njih, krupne teme, tako njih, i što se tiče ono, kako da taj vrtić funkcioniše, kako da ta škola tu bude. Da budemo realni, kako da okreće taj dom zdravlja, da poprave te prozore, da ljudi mogu da uđu. Znači, tu su sve stvari koje lokalna zajednica, kad je prava, može da odradi. To je Ljuba Ršumović koji nam nosi ovaj program Miholjski susret, a on kaže, nas Srbe, da nam ne zamere ostali pripadnici naroda u ovoj zemlji, karakteriše ili karakterisala je mobilnost i moba. Vi znate vrlo dobro šta je moba. Šta je moba, kako ne. I ovdje u praksi je moba. I u običajnim pesmama našim to je uvijek. Ali i u praksi oni krenu da im popravljaju krov, uvode im vodu, zajedno s njima rade. Znači, taj duh sabornosti, mobe, pomoći, to nas je krasilo. Jesu Miholjski susreti i dalje najpopularnija manifestacija i znam da to posebno meštani vole. Miholjski susreti, šta, Srbi vole da se sreću i susreću, da se takmiče, natevavaju, da se pokazuju. Da budu dobri domaćini. Tako je i, evo, Boga mi, održavaju se širom Srbije. Ja mislim, preko 150.000 posetilaca će biti. Birali smo najbolje Harambašu u Valjevu. Zanimljivo. Tako je, u Svrljigu najbolji Gajdaš je izabran. Čini mi se u Odžacima najbolja Krofna, pa dole najbolje Dvorište. Znači, lepeza tog interesovanja od sportskih takmičenja, nadmetanja do kulinarskih veština. Evo vidimo neke od snimaka. Evo i vas. Videli smo malo pre neka takmičenja. To je jedno čudo. Ali preskočio sam nešto, a ne smijem da preskočim. Šta? Pričali smo ono uvodu o ljudima sa Košara. Kad je reč o kućama, tu sam imao inicijativu određenog broja ljudi. Neki su i poslanici. Da se razumijem, nisu čak iz moje političke partije. Gde su mi ukazali da postoje ljudi naših heroja sa Košara, koji još nemaju rešena stambena pitanja. I tu sam, evo, radimo uveliko na tome. Moramo da definišemo još neke stvari. Razgovarat ću sa ministrom Selakovićem definitivno idući nedelju oko toga svega. Hoćemo da spustimo tu starosnu granicu od 45 za njih, za tu grupaciju. Nema ljutnje ljudi za ostale. Znači, da se slažemo oko toga. Heroj je heroj. Zaslužuje to. Pogotovo porodice tih palih ljudi. Znači, sklonit ćemo tu zarosnu granicu i oni će moći da konkurišu. Ako nemaju kuću, ako nemaju stan, podrazumeva se po tim uslovima, da pronađu kuću u bilo kom delu Srbije i da im izađemo u susret. To je nešto na čemu ćemo raditi i mislim da je veoma bitno. Na taj način šaljemo dobru poruku. Sećate se Laze Lazareviće i sve će to narod pozlatiti. Kako ne. Često i koristim. Ja bi to češće da ljudi osvežavao, da vide šta je to i kako je. Ima mnogo ljudi koji to ne znaju. Hajde, znači, da ljudima koji su zaslužni, koji su doprineli ovoj zemlji, čak su i tihi i ne traži. Niste videli te ljude da protestuju o tom? Znači,
Tek dobili priliku pre nekoliko godina da počnu da govore o onome što su doživeli i kako su se borili. Ali tome pristupamo na jedan civilizovan način. U skladu sa svim evropskim standardima Ujedinjenih nacija, kako se ti ljudi tretiraju. Hajde da im rešimo ta osnovna pitanja i da tu budemo jedinstveni oko toga. Vola bi da ne preskočimo i temu zadruge. To je takođe nešto što je vaša inicijativa i što je zaživelo i velike uspehe donosi. Dotekli smo na početku kako poboljšati. Pa smo rekli, mali posed, usitnjen, njih petorica koji me sada gledaju, hrabro se udruže, a oni koji se ne udruže, oni će da ih ogovaraju sa strane, pa će da naprave program, da dobiju novac, da kupe mašine, oni će reći, ma na koji način su oni to dobili? Tipično naše, tipično srpski, ali, Bože moj, moramo da radimo na takav način. To je evropski koncept, zadrugarstvo je imanentno Evropi, ali kad sam ovdje i na Pinku, evo, zadrugarstvo je imanentno i zadruzi. Negde u isto vreme smo kretali, čak ja pre, sa tom idejom zadrugarstva od Željka. On je kasnio 2-3 meseca i rekao je ide sa zadrugom. Ja kažem, pa baš isto ime. On kaže, to prolazi. Znači, u duhu je srpskog naroda. Zadrugarstvo ime najentno ovom narodu. Ljudi su nekad u Srbiji živjeli u zadrugama, povešnim zadrugama. Posle su to bile ekonomske asocijacije, skupine. Danas pravimo moderne, nove evropske zadruge. To je jedini način, sad malo da budemo stručni, da mali proizvođači taj svoj proizvod učine robom. Da stignu s njim na tržnicu, da ga razmene, da dobiju jeftinije inpute i da opstanu. Bez udruživanja teško da mogu, ne mogu oni da prijave 1000 hektara pod repicom pa da traže subvencije. Zašto ne mogu? Pa, rekao sam, oni na jugu imaju 2,2 prosek. I to, kao leopardova koža. Ovde je jedna parcelica, ovde je druga. Zato kad su nasleđivali, nisu nikad mogli da se dogovore da ustupi bratu, onaj nego uzme pa proda ili slično. Ovo sve dobronamerno govorim, iznosim, imam pravo. To je kritika i na sobstveni račun, na račun našeg mentaliteta. Znači, ti ljudi moraju da se udruže da bi bili ozbiljno shvaćeni. Rekao sam da imaju u proseku 65 godina i da je dobro svaki dan koji dalje mogu da nastave da rade, oni obezbeđuju egzistenciju za svoju porodicu. Moramo da im pomažemo u tom. Baš tako. Mnogo vam hvala. Mislim da smo dosta važnih tema podelili sa našim gledalcima, naročito sa ženama koje žive na selu. Mislim da je to onako ključna informacija ovog gostovanja i da smo njima posvetili pažnju. Pa mislim da jesmo na neki način, ali javljaće se one i ja mogu nešto da im samo kažem da sam optimista. Da koncept koji živi unazad nekoliko godina stvarno u prvi plan stavlja čovek. Istina. Ako zaboravimo na čoveka, onda smo zaboravili na sve, Irina. Slažem se. Hvala na pozivu. Hvala vama. Sada vidimo kako nas vreme očekuje.